Projekat Jadar kompanije Rio Tinto deli srpsku javnost, deli političare i deli ljude. Posle skupštinskog zasedanja na kojem je odbijen predlog opozicije za izmenu zakona i zabranu eksploatacije bora i litijuma, svako je nekako još čvršće utvrdio svoje pozicije. Dok jedni ne daju Jadar, drugi veruju da je rudarenje i prerada jadarita istorijska šansa za Srbiju i naša nasušna potreba. I sad je pitanje da li postoji volja za dijalogom i ko to treba da donese odluku da ćemo razgovarati i čija će reč biti poslednja. Zašto uopšte dovodimo u pitanje to da će struka odlučiti i zašto nam je litijum sada pitanje biti ili ne biti? O tome ćemo danas da govorimo u Uranku. Moji gosti su Ivan Kostić, predsjednik Srpskog pokreta Dveri i Aleksandar Šešelj, zamenik predsjednika Srpske radikalne stranke. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I baš namerno da pričamo van parlamenta. U parlamentu smo čuli kako razmišljaju političke stranke. Dakle, jel mi mislite da stvarno sve u ovom društvu treba bude za i protiv? Jel se tako vodi politika? Ne, ali naravno da sve političke stranke i politički akteri trebaju da imaju stav po svim pitanjima. To je sasvim nešto normalno. Zasnovana na? Pa na političkom opredeljenju, ali i na činjenicama, naravno, kada su neke stvari u pitanju koje nisu konkretno do nekog ideološke orijentacije ili bilo što slično, kao što je pitanje nekog rudarstva ili određenih projekata. Dakle, to je sasvim normalna stvar. Mi imamo jedan manir, jako loš, sa jako lošim posljedicama, da se svako pitanje za koje neki ljudi osjete da može da se preko toga nekakva podrška građana obezbedi, da se predstavlja kao pitanje života i smrti, i onda jedan deo, u stvari praktično cela prozapadna opozicija i parlamentarna opozicija uopšte, se predstavlja kao nekakav spasilac od nekih zlih ljudi koji hoće da unište vaše živote, i sad ćemo mi da vas spasimo. To je prošle godine po istom tom principu bilo sa velikim protestima koji su bili nakon što su se desile one dve tragedije u osnovnoj školi i posle toga u Mladenovcu. Dakle, onda ljudi posmatraju taj događaj i kažu, aha, desilo se to i to u osnovnoj školi, šta ja sad mogu da izvučem iz toga kao politički profit? I onda se podela ta stvara, mi smo za ubistva u školama ili tragedije i tako dalje, a mi smo spasioci od svega toga, mi smo protiv toga i mi smo protiv nasilja, a vi ste za nasilje. E sad je ista stvar i sa ovim projektom. Ja ne znam da li postoji mogućnost da se tamo otvori neki rudnik, da li to može da bude isplativo ili da li može to da bude sa tim minimalnim posljedicama za životnu sredinu, a svaki rudnik narušava životnu sredinu. Ali da se sad pravi diferencijacija između toga, ovi hoće da zatruju Srbiju, da ovdje imamo sumporne kiše i da ne znam šta, a mi svi hoćemo da bude Srbija lepa, čista, zdrava i da sa zdravom životnom sredinom. Dakle, i opet, po istom tom principu se ta podela stvara. Ja sam stava i Srpska radikalna stranka je stava da se svakom pitanju, pa i mogućnosti eksploatacije litijuma pristupa racionalno. Šta to znači? To znači da ukoliko mogućnosti postoje, da, treba da se pristupi tom projektu, zašto da ne, i da ne treba da se podleže toj atmosferi panike koja se stvara i kampanji straha koju već imamo prilike da gledamo već nekoliko godina po tom pitanju od ljudi koji su akteri u političkom životu i koji na osnovu te kampanje straha koju šire pokušavaju da za sebe ostvare neku političku korist kao što je to bio slučaj prošle godine. Dakle, ono što treba da bude glavno pitanje kod eventualno projekta Jadar ili bilo kog drugog projekta u Srbiji jeste kakva je isplativo za Srbiju i ono o čemu se vrlo malo govori u našoj javnosti, koja je to korist u smislu vlasničkog udela eventualnog Srbije u nekom od tih preduzeća koje će se time baviti. Doći ćemo dotle. Šta je za vas ključno pitanje kada je reč o iskopavanju litijuma? Ključno pitanje je to što je Aleksandar Vučić u zadnjih 12 godina izgubio poverenje naroda da bilo kakav projekat koji on predloži. Gde je izgubio na izborima? Izgubio je poverenje naroda po svim glavnim temama. Znači, prvenstveno po pitanju Kosova i Metohije, po pitanju Rio Tinta. Dobro, što ulazimo sad odmah? Vučić, poverenje. Dakle, ja vas pitam za litiju, vi sad šaljete političke poruke. Zato što narod ne veruje... Jel možemo da pričamo o litijumu? Ne veruje ovoj vlasti po pitanju litijuma, zato što je pre dve godine imala skroz drugačiji stav nego što ga ima danas. Dobro, ali pustite da to odredi narod na izborima. Dakle, verujem da ćemo imati priliku uskoro za to. Evo sad se priča o rekonstrukciji vlade, priča se
o tome da ćemo za dve godine ići, jel, ili koliko, već tri, na nove izbore. I verujem da ako ste vi u pravu, da će narod to pokazati. Ali mene interesuje kako ćete vi, znači, to je stalno ta priča. Ja sam protiv Vučića i samim tim znači da sam, da želim dobro biti Srbiji, je li tako? Ajde da vidimo šta vi kao Dveri ćete uraditi i kog ste vi stava kada je reč o litijumu. Srpski pokret Dveri je prva politička organizacija koja je pre 2-3 godine zajedno sa organizacijom Ne damo Jadar pokrenuo proteste u Loznici protiv iskopavanja litijuma. Tada kada je to bilo aktuelno, što kada ste se uradili tada? Radili smo zato što smo znali da je taj projekat štetan po ekologiju tog dela Srbije koji je prebogat vodom, što je prvenstveno glavni cilj kompanije Rio Tinto, zato što Srbija nema nikakav interes da to radi po pitanju finansija. A kako ste znali da će biti štetan po vodu? A zato što smo konsultovali najeminentnije stručnjake koji se bave tom tematikom, koji su nas još tada upoznali da je taj projekat Rio Tinta izuzetno štetan i da se takav projekat na prostoru Evrope nigde ne radi. Tada Srpska napredna stranka nije bila za iskopavanje litija, jer su morali da ćute zbog izbora. To je jedini razlog zašto sam ja ovaj uvod počeo sa Srpskom naprednom strankom, jer je narod razočaran sa tom duplom politikom. Jedno se priča pred izbore, drugo se priča posle izbora. Sada, kada je ta tema dostigla vrhunac u srpskoj javnosti, vi vidite veliki broj naših stručnjaka iz inostranstva koji argumentovano govore koji su razlozi da litijum na tom prostoru ne treba se kopa. I mi smo apsolutno podržavamo tu ideju. Dajte mi te stručnjake kojima vi verujete. Evo, na primjer, jedan od njih je gospodin Jovan Tadić sa Berklija, koji je pre neki dan izašao sa jednom vrhunskom analizom zbog čega to kopanje litijuma nije potrebno uopšte nama na tom prostoru zapadne Srbije. S čime se bavi Jovan Tadić? Čovjek je postdoktorant na hemiji na Berkliju. Znači, i grupa od 8 naših stručnjaka koje je napisalo naučni rad na tu temu i koji je izašao u tom najeminentnijem časopisu koji se bavi pitanjem ekologije, tužen od strane Rio Tinta. Međutim, na kraju su odbili tužbu Rio Tinta zato što ljudi argumentovano govore o štetnosti tog projekta. Čega se vi plašite kada je reč o tom projektu? Nepoverenje, jedno ogromno nepoverenje prema ovoj vlasti koja sve što radi zadnjih 12 godina radi u korist tajkuna i stranih investitora. Dakle, ne plašite se Rio Tinta suštinski, nego se plašite toga da naša država neće moći da kontroliše Rio Tinta. To tako ja dobro razumem. Mi smo apsolutno protiv kopanja i rudaranja na tom prostoru, zato što kompanija Rio Tinto svugde da je bila, ostavila je pustoš iza sebe i zato što taj projekat Rio Tinta nema nikakav korist za Srbiju. Srbija nije, perspektiva Srbije nije u rudaranju, nego u nekim drugim stranama, prvenstveno po pitanju prehrambene industrije, po pitanju poljoprivrede. Bolje bi bilo da naša država sav taj novac koji želi da uloži u taj projekat, uloži u razvoj naše prehrambene industrije na tom području, ili to komparativna prednost Srbije. U vremenu kada hrana postaje ozbiljna... Recimo, šta bi moglo tamo da se uzgaje? Može aktuelna vlast da uloži da subvencioniše prehrambenu industriju, malinarstvo, voćarstvo, bilo šta, da ne govorim koliko smo mi izgubili po pitanju prehrambene industrije u zadnjih 20 godina, koliko stvari uvozimo, a znamo da je Srbija prebogata zemlja sa tim resursima. Zato jednostavno smatramo da je ceo projekat pogrešan, da on možda i služi za neku nivelaciju odnose aktuelne vlasti sa predstavnicima Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država i da taj projekat se možda u nekom momentu kada aktuelna vlast proceni da to više nije potrebno, da se u stvari neće ni ostvariti. Ali uopšte jednostavno nepoverenje naroda prema strancima, posle svega ovoga što se dešava, prema laganju 20 godina po pitanju evropskog puta je prevršilo svaku meru i o tome govore i ankete. Zašto aktuelna vlast, ako je 60 ljudi protiv kopanja Rio Tinta, gura taj projekat na silu? Znači, ajmo da čujemo malo šta narod kaže, ajmo da čujemo šta kažu ti ljudi koji žive tamo, koji imaju veći interes od nas, koji živimo u Vrbasu, u Beogradu, da li će se sačuvati životno sredinu. Juče mi je bio Zlatko Kokanović ovde u studiju i oni su imali u subotu proteste. Na protest je došlo 300 ljudi. Šta vam to govori? Nije bio protest, nego je bio sabor te njihove organizacije. Ne, nije sabor, nego je to bio baš protest. U nedelju je bio sabor, seo sa gornjim nedeljicama. Ne, ovdje pričamo o suboti. Znači, bilo je 300 ljudi, on čovek kaže, dakle, došli su da blokiraju deo puta. Tu su, u lokalu su. Što nije bio veći odziv? Ja sam bio u Loznici pre 10 dana na protestu u Loznici i bilo je mnogo više ljudi.
Očigledno je da gospodin Kokanović i ta grupa koja vodi tu priču, a koja nije deo neke stranačke strukture, nema tako razvijenu stranačku strukturu kao što imaju parlamentarne stranke. Bez ima stranačka struktura ako pričamo o zaštiti životne sredine. Znači, ja vas pitam, zato sam vam i rekla na početku, ajde nemojte da idemo u politiku. Ako ćemo u politiku, onda ćemo pričati o stranačkim strukturama, o tome šta se gura kroz politiku i tako dalje. A mi pričamo ovde o zaštiti životne sredine. I vi ste rekli da ste ušli u celu ovu priču i inicirali je zajedno sa tom grupom, je li tako? Zato što ste mislili da će biti štetno po životnu sredinu. Ako je to tako, zašto vam ne veruju meštani? To je moje pitanje. Naravno da veruju. Srpski pokret Dveri je u Gornjim Nedeljicama osvojio više glasova nego Srpska napredna stranka. Da li znate da je predsednik Loznice podneo ostavku pre neki dan? Narod u Loznici nije za kopanje litijuma. Bez obzira što se tamo vrše veliki pritisci od strane centralne vlasti, narod nije za to. I zato su sada oni u jednom problemu. Ja sam pričao sa ljudima koji žive na tom prostoru. Ljudi, meštani, nisu za taj projekat. Većina, bez obzira što neki predstavnici, ajde da kažem, simpatizere Rio Tinta u javnosti govore da je veliki broj meštana prodao zemlju, nije istina. Znači, ljudi neće da prodaju zemlju za taj projekat. Znači, narod na tom prostoru nije za taj projekat, nevezano za politiku. A baš vas zato i pitam, dakle, zašto se to ne vidi u brojkama? Zato sam vas pitala. Dobro, evo, kad čujete, recimo, sve ovo, je li vas ubedio baš politički protivnik, ajde to tako da kažemo, u to da to ne treba da se radi? Pa ne. Dakle, ja mislim da je to sada pridruživanje tim protestima jedna vrsta političkog oportunizma. I smatram da je to zaista sekundarno pitanje, pitanje od sekundarnog značaja u Srbiji. Da li će Srbija eksploatisati litijum ili neće, da to ne može da bude glavno političko pitanje, imajući u vidu okruženje u kojem se Srbija nalazi i sve ono što se dešava vezano za naše prioritete od nacionalnog značaja, kao što je pitanje Kosova i Metohije, Republike Srpske i eventualnog odnosa prema Rusiji, imajući u vidu kako se nastupa prema Srbiji od strane Zapada i da taju tri pitanja da se svrsta Srbija u taj antiruski front koji se gradi. To su glavna pitanja. Dakle, to su pitanja oko kojih mi treba da se delimo. U odnosu na taj evropski put i sve to što ide u to, pošto je to zaista sve vrlo tesno povezano. Ovo je sekundarno pitanje, ali šta se dešava? U Srbiji se širi atmosfera straha i panike povodom tog projekta. I sada, naravno, ima nekih ljudi, ja sad, gospodin Kostić pominja nekog čoveka, ja to nisam stvarno video, nisam čuo, ne mogu da komentarišem, ali postoje neki ljudi koji se pojavljaju u javnosti pa pričaju o tome, bit će dobro za nas, neće biti dobro, nema profita i tako dalje. Ljudi imaju razne stavove koji su iz te struke sa Rudarsko-geološkog fakulteta ili nekih drugih fakulteta, ali postoje ljudi koji su zaista profesori univerziteta i nastupaju u javnosti, ali su istovremeno i politički angažovani. Dakle, oni su kandidati na nekim izborima, politički i tako dalje, koji se posle toga svađaju, ali ne kažu ja sam zbog tog političkog interesa tu i učestvujem zbog tog konkretnog partijskog ili političkog interesa, nego ja sam stručnjak. Izvinite, ako se neko kandiduje, onda neko nas zastupa nekakvu politiku. Primjera radi gospodin Ratko Ristić, koji je bio kao fenomen u Srbiji. U Srbiji ima puno preletača i to je jedna velika anomalija našeg političkog života, ali čovjek je za 3 godine promenio 3 stranke. Dakle, sad on je možda najbolji stručnjak u svojoj oblasti, ali kakav je njegov moralni integritet da on sad nastupa i priča o nekim apokaliptičnim scenarijima u istovremeno dok čovjek svake godine menja stranku i sve to u svojim poznim godinama. Pa dobro, ali je li pričamo o moralu ili o stručnosti? Pa znam, ali kad neko nastupa u javnosti ispred neke političke opcije, valjda treba prvo da se moralni integritet dovede u tu pitanje. Čovjek menja stranke jednom godišnje. Dakle, on je sada, pazite, na izborima u decembru. On je bio kandidat za gradonačelnika Srpskog pokreta Dveri i Zavetnika. Dakle, on je bio prvi na listi kandidat za gradonačelnika. Ti izbori nisu uspjeli u smislu nije se formirala vlast, nije bilo većine u parlamentu Beograda da se formira vlast, pa su ti izbori ponovljeni i on na ponovljenim izborima nije više sa Dverima, nego je sada u potpuno nekoj drugoj stranci. Dakle, u razmaku od 3 meseca. Dobro, šta vi mislite o gospodinu? A pre toga, samo sekundu, ako smem da kažem. A pre toga, 2022. parlamentarni izbori su bili predsjednički, on je bio u stranci Zajedno Nebojše Zelenovića, koja ima dijametralno suprotnu politiku, odnosno ideološki stav o tim baš najvažnijim pitanjima, kao što su Kosovo, Srebrenica, Rusija, Evropska unija i tako dalje, a sada je protivnik Zapada i slično. Dakle, o tome zaista treba da se razgovara i treba da se vidi o čemu se radi sa tim ljudima koji na taj način nastupaju. S druge strane,
Postoji također kao jedna velika negativna posljedica te kampanje da se sada vodi kampanja protiv rudarstva uopšte. Dakle, ne samo litijum, nego gde god je rudnik, to ne valja. Primjera radi, napada se ovaj projekat koji je u Boru, Ziđin. Dakle, to je jedna od najuspešnijih srpskih privatizacija sa upravo velikim vlasničkim udjelom Srbije u tom projektu. Dobro, ne širite, čekajte da se zadržimo. Ako sam da kažem još nešto. Doći ćemo do Bora. Dakle, šta je još posljedica? Evo ovako, dakle, Braničevski okrug, opština Žagubica, to je najsiromašniji deo Srbije, najgore infrastrukturno povezan, sa velikom stopom iseljavanja, dakle, to je jedan od naših upravnih okruga u kojem se najgore živi, dakle, Braničevski okrug. I sad tamo postoji, negdje pronašli su zlatnu žilu. Dakle, eventualno mogućnost da se tamo u tom nekom prostoru otvori rudnik zlata. Svi ti ljudi koji su isto tako protiv tih apokalipsi koji će nam doći sa litijumom, sada tamo protestuju, nećemo rudnik, nego hoćemo tu livadu, nećemo da iskopavamo ovde zlato, šta će nam zlato, ali bolje da imamo livadu i tako dalje. O čemu se tu radi? Dakle, mi idemo, umjesto da pričamo o zaštiti životne sredine, da to bude naravno legitimno pitanje, ide se u ekstremizam sada, a sada gde god postoji neka šansa za rudarstvom, to je nešto najgore na svetu, ne treba da se uopšte time bavimo. Ajmo samo kod Ratka Ristića da se zadržimo. Ratko Ristić je jedan prvenstveno veliki stručnjak u svojoj oblasti, izuzetno moralan čovjek i nije istina da je on bio član Srpskog pokreta Dveri, znači on je bio naš kandidat za... On je bio naš kandidat za gradonačelnika. Nama je bila čast da je jedan takav čovjek koji je dekan i prorektor univerziteta stao na našu listu. Formalno nije bio član i znam da ni sad nije formalno član ove grupacije koju predstavlja. I ja se nadam da taj čovjek ima jednu ozbiljnu perspektivu u politici i to će vreme pokazati. A samo da vidimo koja je to besmislica, samo izvinite. Van stranačka ličnost kandidat za gradonačelnika. Ali to nije besmislica jedna. Za mene je ideal politike da se u politiku uključe ljudi koji su stvarno stručni, koji imaju znanje, koji imaju harizmu, koji imaju autoritet, a ne da se samo postavljaju partijski poslušnici bez obzira što nemaju nikakvo znanje i kvalitet da vode opštinu. A u kakvim se vi danas odnosima sa gospodinom Ristićem? Odlično i podržavamo. A što niste nastavili dalje da sarađujete? To je dokaz da na tom polju borbe protiv litijuma imate i ljude koji zastupaju patriotske vrednosti, da to nije priča proevropskih samostranaka. Ali ima i oportunista koji menjaju stranke, idu od stranke do stranke u razmaku od godinu dana. Je li tako? Samo da nastavim. I pazite, on je bio kandidat na drugoj listi, Nestorovićevo i tako dalje. A bilbordi se ovi nisu još ni skinuli na kojima je on kandidat Dveri i Zavetnika za gradonačelnika. Jel to nije stvarno nešto što treba da se postavi pitanje, čekajte, u čemu se ovde radi? Jel to tako nevažno da je to samo sredstvo, neko idemo od stranke do stranke, pa gde me ko prepozna, ja ću tu da budem. Mislim, u čemu se to radi? Kako to može da bude sve jedno? Da li je neko u jednoj stranci? A kome da bude sve jedno? Pa bilo kome, pazite, to je važno pitanje. Tim političkim partijama koje... Čekajte, kandidat za gradonačelnika, gradonačelnik Beograda, ali bilo kog drugog mjesta u Srbiji, je par excellence politička funkcija. Dakle, nema važnije političke funkcije za svako neko mesto od gradonačelničke ili funkcije predsjednika opštine, je li tako? I kako bi se da vam stranačka ličnost, ja sam tu, eto, da pomognem, a to je neka tamo stranka, mislim, o čemu se tu radi? Kaka je to uopšte besmislica da vam stranačka ličnost može da bude kandidat za bilo koju funkciju? Dakle, u redu, postoje neke funkcije za koje se traži struka, kao što je, na primjer, pomoćnik ministra, ili u nekom zavodu, ili u bilo kom delu javne uprave. Dakle, u upravi gde se traži ta struka za neku određenu delatnost, ali kandidati na izborima su političari. Dakle, to je suština. Šta ste hteli? Htio sam prvo da vas zamolim da me ne prekida kolege kada pričam. To je jedna stvar, a ovo što je on pričao, ja skoro suprotno mislim po pitanju politike, jer smatram da je takva filozofija politike dovela do ovakvog stanja na političkoj sceni. Znači, da svako mora biti član partije, da bi imao neku funkciju u društvu, je dovelo do toga da vi danas u lokalnim samoupravama nemate 10% stručnih ljudi da vode poslove koji su neophodni. Izvinite, ne mora da bude član partije, ali nije da ne treba da bude odobreno da se uključe ljudi u redu da menja partije od danas do sutra. Politike i van partije i da vode one resore za koje imaju smisla. Ja bi volio u budućnosti... Biti gradonačelnik, je li to politička funkcija? To jeste politička funkcija, ali nije obavezno da si ti član političke stranke. Zbog čega neko mora da bude član SNS-a da bi radio nešto u Vrbasu, na primjer u opštini u kojoj ja dolazim, i vi sada imate da situaciju da su svi visoko... Ne da bi radio, nego da bi je vodio. Da bi vodio i da bi radio, pa da bi vodio resore u toj opštini. Vi danas imate situaciju da je 10 visoko obrazovanih ljudi u Vrbasu napustili opštinu, ali neće da bude član SNS-a. Dosta više takve politike.
Srpski pokret Dveri se bori za departizaciju u ovom društvu. Šta bi to značilo, departizacija? Zašto se vi borite? Mi se borimo da... Mislim, uopšte, jel ste promenili politiku od kako je otišao Boško Obradović? Politiku nismo menjali zato što Srpski pokret traje 25 godina i za 25 godine nije promenio politiku, nije se ugasio i mogu slobodno kažem da smo jedan fenomen na političkoj sceni Srbije da bez podrške bije stranih ambasada uspavamo da trajemo 25 godina i da pošaljem poruku i našim biračima i svim biračima u Srbiji da Srpski pokret Dveri se neće ugasiti, da se nije ugasio bez obzira što je osnivač i predsjednik Srpskog pokreta Dveri napustio mesto predsjednika. Ono što je posebno važno glasiti jeste da vi imate danas ogroman broj nepoverenja, imate ogroman broj nepoverenja ljudi prema političkim organizacijama. Nikad se manje nije gledala Skupština. Narod je kivan na političara. Jo, to niste u pravu. Ako mi verujete, nikad veći rejting Skupština nije. Ne, ne, ja ono što znam od pre godinu dana informacije da je najmanja gledanost Skupštine bila pre godinu i po dana u zadnjih 20 godina. Kako, niste u pravu. A i ovo što se dešava sada možda... To već niste u pravu. Ne, ali mislim, ja sam čitao to. I to je sigurno tako bilo. Ljudi nisu zainteresovani da gledaju jedan cirkus u najvišem zakonodavnom telu. Šta ste čitali? Čitao sam da je najmanja gledanost... Gde ste čitali? U anketama koji su rađene. U anketama postoje merenje gledanosti. Mogu vam dostaviti. Mogu vam dostaviti. Šta mi dostavljate, ja na dnevnom nivou dobijam gledanost televizijskih kanala. Ako vi smatrate da je Skupština i ovaj sad način ponašanja i predstavnika vlasti, prvenstveno predstavnika vlasti koji su najodgovorniji, nešto što treba da gledaju građani Srbije. Još sad vi sa mnom ko da sam vam politički protivnik, ta demagogija nema potrebe sa mnom. Samo vam kažem da je... Rezultati gledanosti pokazuju da je gledanost... Sačekajte, samo da završim. Da je gledanost Skupštine najveća u posljednje dve godine. A vi meni kažete ankete. Ja vam kažem, postoji zvanično merenje gledanosti. Jel uverujemo u to? Jel verujete u to? Ja vam kažem pre dve godine da nije bilo tako. Jer znam, čitao sam anketu da je narod razočaran bio u ponašanje poslanika. Znači, istraživanja i gledanost je bila najmanje u zadnjih 20 godina, pre godinu i po dana. U sazivu kad smo mi bili. Nema veze. Nije tačno. Evo vam drugu anketu, ako hoćete samo da vam kažem, pa da se vratimo na ovu temu. Znači, imate anketu da je 40% građana podržava partije na vlasti, 30% podržava predstavnike opozicije, koliko ima 20 i nekoliko posto nije za nikoga. Znači, narod ne veruje političarima. A koje su vam to ankete? Opet vas pitam. To su ankete ljudi koji se bave time koji rade, pa ne mogu sad, mislim... Pa zato što... Samo da vam kažem da... Znate zašto? Apsolutno je stav da narod je nezadovoljan sa ponašanjem političara u Skupštini. Ja sam bio tamo Jovana u dva saziva, znam kakve načine. Ne radi se ovde o zadovoljstvu ili nezadovoljstvu. Ja vam pričam samo o gledanosti. Vi kad kažete... nezadovoljni, to je jedna tema, a kad kažete niko ne gleda, to je potpuno druga tema. Znači, to što ja gledam i stvari koje ne volim, mislim, nije uopšte to, nije isto. A samo mi recite, dakle, kako, šta je vaša ideja? Dakle, da li kroz ovu priču o litijumu vidite negde svoj povratak na političku scenu, s obzirom na to da ste van parlamentarna stranka? Sa kim imate nameru da sarađujete kada je reč o priči o litijumu? I uopšte, kako mislite da van institucionalno se borite za nešto u što verujem da verujete, jel? Mnogo je teško se baviti politikom van parlamenta, kad niste parlamentarna organizacija. Smatram da litijum nije primarna tema u Srbiji. Primarna tema u Srbiji je gubitak suvereniteta na prostoru Kosova i Metohije, ali je litijum jedna tema koja je očigledno okupila opoziciju da ima neki jedinstven stav po pitanju teme koji je izuzetno ozbiljna i izuzetno značajna. I Srpski pokret Dveri je spreman apsolutno da tehnički sarađuje sa svim opozicionim strankama koje se bore protiv aktualne vlasti SNS-a, smatramo da SNS... Sa svima ste spremni da sarađujete? Sa svima smo spremni u tehničkom ovome, na tehničkom nivou i apsolutno tu nema prostora više za podele u ovom momentu na ideologije, na neideologije, jednostavno spas. Znamo zašto se borite, zar nije politika ideologija? Srpski pokret Dveri po meni ima najbolji politički program, ideologiju od koje nije odstupio 25 godina, o tome sam malo pre već rekao. Stranka koja ne menja svoj politički program 25 godina, koja se bori za tradicionalne vrednosti, za suverenitet, ekonomski, ekološki suverenitet Srbije. I u tom smislu mi nema... Ali sa svima možete i koji ne misle sa vama, samo da bi se pomerila vlada. Da vam nešto kažem, ono što je sad vidljivo jeste da Aleksandar Vučić se jedino boji ukrupnjavanje opozicije. I mi smo imali prilike da to vidimo, da
na prošlim izborima parlamentarne 2023. godine aktuelna vlast, predstavnici tajnih služba su uradili sve da ne dođe do formiranja patriotskog bloka koji bi mogao da osvoji 20%. I to nije bilo samo na tim parlamentarnim izborima, bilo je na mnogim izborima i na lokalu. Vi sa Milicom Zavetnicom niste uspjeli pređete cenzus. Mi sa Milicom Zavetnicom nismo uspjeli da pređemo cenzus, ali ideja Srpskog pokreta Dveri nije bila da ide samo sa Milicom Zavetnicom, nego da se formira jedan široki front u kome je trebala bude i Narodna demokratska stranka i da to bude jedan ozbiljan front koji može da osvoji 15-20%. Da, poslednji put ste prešli cenzus kad ste išli sa Nestorovićem, je li tako bilo? 2022. tako je. Da, dobro. Što se smijete vi sve vreme? Pa, meni su smešno bile vaše upadice, ali mislim... Šta vam je smešno? Pa, eto tako. Baš mi je bio smešan. Komentar mi je, ali šta je, zašto je to problem? Dobro, ali jel mislite da jednog trenutka u Srbiji postoji ruski uticaj na sprečavanje realizacije projekta Rio Tinto, jer je to nešto što se dosta provlači u medijima? Ne, to su gluposti. Jer mi pričamo ovde s jedne strane, evo, dakle, Rio Tinto, pa podržava to Nemačka, Amerika, Zapad i tako dalje, a s druge strane neko će vam objasniti da je ceo projekat negativnu konotaciju dobio u stvari s te ruske strane. Ne, to je potpuno besmislica. Kad je to bilo da je bilo ko iz Rusije ili nekakav ruski medij koji su marginalni potpuno u Srbiji, nešto na taj način ovde prikazao ili bilo što slično, kad se to desilo, imate vi neki podatak o tome, ja prvi put to čujem. Ili neko iz Rusije da je negativno komentarisao uopšte eventualnu eksploataciju litijuma u Srbiji. Oni nemaju te velike rudarske kompanije, govorimo o Ruskoj federaciji, koje posluju u inostranstvu ili su pretežno u inostranstvu, imajući u vidu da oni imaju mnogo prirodnih resursa u Rusiji, jer je Rusija zaista najbogatija zemlja prirodnim resursima, imajući u vidu da oni za svoje potrebe imaju dosta neistraženih tih predela. Tako da oni ne stupaju u inostranstvu i ne mogu iz neke konkurentnosti da sad vode nekakvu kampanju i kada bi to hteli. Ono po čemu su se oni oglašavali i što mislim da su bili u pravu jeste da je taj uopšte protest u stvari jedan izgovor, odnosno jedan povod da se nekakva promjena vlasti na ulici... Da, i Zaharova je recimo napisala na zvaničnom sajtu zapadni ideolozi pod plaštom dobrih namera posredstvom marionetskih medija i nevladinih organizacija žele da podstaknu negativne emocije u društvu kako bi ga okrenuli protiv državnog vrha. Tako je, to se dešava. Nažalost se to dešava u Srbiji, ali sa sve manje uticaja, nije kao što je bilo 5. oktobra ili u tom periodu kada su oni zaista imali i moć da svrgnu režim na ulici, odnosno da svrgnu vlast na ulici i da se razumemo. Jedna stvar je kakva je vlast i da li treba kritikovati, boriti se protiv nje i slično, ali promjena na ulici ne sme da se dozvoli, zato što je to nešto što može samo da bude sa izuzetno negativnim i tragičnim posljedicama kao što smo mi uspjeli da se uverimo, nažalost, iz našeg iskustva. A što se tiče protesta tih, to je se stvarno zaista tako dešavalo i ne treba se zaluđivati i sada misliti da koliko neko dođe iz Evropske unije ili negde iz neke zapadne zemlje i pohvali neki projekat ili je nekakva multinacionalna kompanija koja ima i veoma prisutan neki zapadni udeo u svemu tome zainteresovana za neki projekat u Srbiji, da oni neće paralelno raditi i na tome da se promeni ta vlast na ulici, da se finansira nekakva ili organizuje nekakva obojna revolucija. I da se razumemo što se tiče Vučića, Aleksandra Vučića i njegove politike, on je proevropski političar. Dakle, on se zalaže za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Ja sam protiv toga, mislim da je to loše, za to nikada ne bi glasao. Ali jedna stvar, imati proevropskog političara sa velikom dozom samostalnosti kad, na primjer, u pitanju sankcije Ruske federacije ili neke druge stvari, a druga stvar je imati marionetu ili nekakav zapadni instrument koji će biti na vlasti. Dakle, to nisu iste stvari. I Erdogan je u NATO paktu i on je u zapadnom tom frontu, ali jedna stvar je biti marioneta kao što je bio njegov suparnik na ovim predsjedničkim izborima ili neko ko ipak samostalno donosi neke važne odluke, ali u drugim nekim se priključuje tim nekim zapadnim partnerima. To mora da se razdvoji. Ja samo hoću da kažem da nešto takođe se kod nas dešava što je izuzetno negativno i što mi se zaista gadi. Gadi. Jeste, da, u našoj javnosti i uopšte u delovanju tih političkih stranaka koje su posebno angažovane po pitanju litijuma, to jeste što oni sad svoje proteste i to što oni imaju neke te skupove, blokade i ostalo, porede sa cerskom bitkom, ne damo cer, idemo opet kao naši preci,
u Cersku bitku, naši su preci tamo poginuli, sad ćemo i mi da poginemo i slično. Dakle, ono što je naše istorijsko stradanje, naša slobodarska tradicija, borba srpskog naroda u Prvom svjetskom ratu, sad treba da se poredi sa tim kad Srđan Milivojević i Ćute ili bilo ko od njih tamo negde blokira neku raskrsnicu. Dakle, sad je to isto, dakle, oni se bore kao njihovi preci da poginu. O čemu se tu radi? Dakle, to je zaista nešto što je postalo već odvratno da se i gleda i da se to poređenje uopšte sada forsira i da se predstavlja neko sada protiv nekog projekta eventualnog, dakle nije to definitivno, da će sad on biti spreman da pogine ukoliko do toga dođe, pa će biti tamo štab, pa će biti tamo brigade, pa ćemo mi tamo da se borimo. Jel vidite vi kakva je atmosfera, da je to stvarno potpuno je nevjerovatno. Vidim, pa zato i pričamo, ovdje, zato i pričamo na tu temu. Šta se ovdje dešava, zaista, mislim, kada govorimo već o tome, da li će se desiti onda ukoliko dođe do eksploatacije ili nekog rudnika? Da li će opet da se desi onda kao ispred Skupštine grada, kada su pozvali na juriš, ajmo sad u Skupštinu grada, mi ćemo njima da pokažemo, idemo na balkon, ali vi tamo bacajte kamenje, mi ćemo damo vamo izjave za novinare, pa ćemo mi da nestanemo, pa će policija posle da istuče i da pokapsi ove ljude koje ste vi poslali tamo da razbiju protest. Dakle, na kojim licemerim ste vi poslednjim protestima učestvovali kao radikali? Mi smo učestvovali na protestima protiv Briselskog sporazuma, kada su oni organizovani, kada mi smo ih i organizovali i to su protesti koje su bili u našoj organizaciji. Dakle, nisu to protesti kojim bi se mi priključili. I generalno, nikada se nismo okačili ili parazitirali na bilo kojim protestima, da li su to protesti prosvetara, pa sad su oni nezadovoljni, idem ja da ih podržim, da se slikam s njima. Ili poljoprivrednici, ili bilo ko drugi. A kad čujete, treba opozicija da se ukrupni, da se objedini u borbi protiv aktuelne vlasti? Ne, ja mislim. Jel vidite sebe kao deo toga? Ne. Ne, pogotovo ne sa prozapadnim strankama. Pa šta treba da se napravi nekakav novi DOS za 21. vek koji će opet sa nekim patriotskim pečatom da dovede opet ono najgore u Srbiji na vlast koje, kao što smo imali 2000. godine, koje će sada da se bavi tim temama koje su od nacionalnog značaja kao što je Republika Srpska, kao što je Kosovo. Dobro, ali recimo evo Dveri i vi, je li imate zajedničko nešto u političkim programima? Pa ne znam kakav je njihov politički program. Ja znam da mi u metodologiji, uopšte tom postupanju, nikad nemamo ništa zajedničko s njima. Oni su bili spremni da prave koalicije razne sa upravo tim ideološkim, po znacima navoda, suparnicima, mi smo se od toga... Pa nisu bili spremni, nego su spremni i dalje. Vidite šta čovjek kaže. Dakle, nije važno uopšte ideologija, nego je važno ukrupnjavanje opozicije. Ja vas pitam, da li vi sebe vidite kao deo tog ukrupnjavanja? Ne, apsolutno ništa ne bi radili zajedno sa onima koji prvo su orijentisani prema zapadnim ambasadama i od njih primaju diktate, a drugo koji bi postao, ukoliko bi došlo do te nesreće da oni preuzmu vlast u Srbiji, doneli ono najgore kao što je to bio slučaj 5. oktobra 2000. godine. Dakle, to je nešto što bi mi sprečili. Po cenu nestanka naše stranke, apsolutno, dakle, na srpskoj političkoj sceni, mi bismo bili spremni da sprečimo da se vlast u Srbiji promeni na ulici, šta god mislili o aktuelnoj vlasti. Ono što je važno jeste da srpski narod bira svoju vlast. Pa, ako ste vi nezadovoljni, borite se protiv nje političkim sredstvima, a ono da vam neko nametne vlast, da neko promeni vlast na ulici, to može da bude samo uništenje ove države. Na, kada sumiramo celu ovu priču, dakle, šta je to što biste vi voljeli da vidite u javnom prostoru? Dakle, jel biste voljeli, s obzirom da su izašle prve studije, sada čekamo još skoro 2 godine nove studije, ali ste pročitali ove studije koje su sada izašle? Jel ima tu nečega, mislim, nije to malo, mnogo ste to čitali, dakle, jel ima tu nečega što vam je pod znakom pitanja, što vam nije jasno, s čime se ne slažete? Dakle, ali kad kažem vi, mislim baš vi koji ste laik na tu temu. Šta se tu vama u tim studijama ne dopada? Pre nego što pređe na tu temu, treba bi samo da kažem da razlika između Dveri Srpske napredne stranke i Srpske radikalne stranke je to što Dveri nisu nigde u vlasti sa Srpskom naprednom strankom, za razliku od gospodina Šešelja i njegove stranke koje je u mnogim opštinama u vlasti sa SNS-om i normalno je da on brani. U većini opština. Da, to toliko o njihovoj doslednosti posle dolaska njegovog oca iz Haga. Evo sad ću kažem, sad čekajte, izvinite. Što se tiče ovoga projekta, jedna stvar je lokalna vlast, izvinite, pa ne možemo ovako sad vi tako nešto ispalite i sad pričate vi dalje o projektu svom. Posle ćete vi imati, imat ćete vi prilike. Pa ne možete da lažete i ne možete da izmišljate. A čekajte, samo ajde, šta je vaš? Jedna stvar je lokalna vlast. Lokalna koalicija, mi smo bili u lokalnim koalicijama predizbornim i sa Dverima u nekim mestima. Ali jedna stvar je politika na republičkom nivou.
Nisu nacionalne teme. Što se tiče predizbornih možda da, ali što se tiče nakon izbora mi sa Srpskom radikalnom strankom nismo nigde ušli. I o čemu se radi? Lokalna politika ne treba da se poistovećuje sa nacionalnom politikom. Ali ako je to nešto što treba mi nečega da se stidimo, što smo bili na suprotnoj strani od ovih što ruše Skupštinu grada posle izbora u decembru beogradskih, pa mislim o čemu se tu radi. Ne razumijem zašto bi to bilo nešto što je sporno. Problematično jeste da mi sa naše strane smo uvijek bili dosledni u smislu izlaska samostalno na izbore. A vi nikada niste izašli samostalno na izbore. Dakle, vi nikada niste izašli samostalno. Menjali ste koaliciju. Nije istina ovo što je gospodin rekao, ali nema veze da ne ulazim. Izvinite, kad ste izašli samostalno na izbore? 2014. godine, 2012. Dakle, pre stranke, dok ste bili grupa građana, kad niste imali koaliciju. Da ne ulazim u ovu priču, rekli smo da jednostavno čovjek mora da brani interes SNS-a kad je sa njima u vlasti. Ja branim interese Srbije onako kako ih ja vidim. Tako su se ponašali i u Skupštini. Obavezu da pred građanima iznesimo stavove koji ozbiljni ljudi govore o toj temi. Znači, što se tiče ove teme, ja sam iznao stavove. Slažem se sa stavovima koje je gospodin Jovan Tadić rekao u svojoj analizi pre neki dan. Znači, ni sa ekološke, ni sa ekonomske, ni sa etičke, ni sa političke strane ovaj projekat nama nije potreban. Bez obzira, što je normalno. Pa dobro, ali da vam kažem, pa to je naš problem. Dakle, čovek je hemičar, jeste tako rekli? Profesor hemijskog učenja. Kakve veze on ima? Ne samo, to je grupa. To su najeminentniji naši stručnjaci sa Berklija, gospođo, koji se bave ovom temom, jer im je stao interes, jer im je interes Srbije na prvo mesto, a ne lični partijski interes, ko što je interes Aleksandra Vučića i Ane Brnabić, koji su možda i uzeli novce za ovaj projekat. Znači, jednostavno, zbog čega se ovaj projekat toliko nameće narodu kada je narod protiv toga? Znači, oni imaju obaveze prema nekom, prema Šolcu. Ko se najviše zalaže za ovaj projekat? Mi sad spominjemo Zaharovu. Ko se najviše zalaže? Evo, ja vidim Zaharova, Šolc. Američki ambasador. Oni su najveći protektori ove priče. Vidite, ujediniše se Rusi, Amerikanci i Evropljani na temi litijuma. I Kinezi. Što se tiče Rusa, Rusi izuzetno ozbiljno kritikuju vlast po pitanju Mistrala, po pitanju pomoći Ukrajine i oni dolaze i šalju poruke koje su njima bitne. Ovde mi govorimo o našem srpskom interesu, bez obzira na izjave i Zaharove i na ruskog ambasadora, interes Srba i srpskog naroda je nama primaran. Mi jesmo za Rusiju po pitanju odbrane Kosova i Metohije, po pitanju naše tradicije, po pitanju istorije, ali ne moramo mi sa svim ruskim odlukama i porukama da se slažemo. Jesmo za Rusiju po pitanju odbrane stava odbrane Kosova. Rusija, što znači jesmo za Rusiju? Jedina zemlja koja se ozbiljno u Savetu bezbednosti bavi odbranom suvereniteta Republike Srbije. Vi sutra imate sednicu Saveta bezbednosti, to je jako važno naglasiti, sa godišnjim izveštajem UNMIK-a, i sada ja postavljam pitanje da li će ova vlast koja je u javnosti brani Kosovo i Metohiju i naš narod, izađe sa nekim konkretnim predlogom kako da se stanje na Kosovo i Metohiji promeni. Ja sam bio pre mesec dana na severu Kosovo i Metohije, tamo je totalno rasulo, tamo srpske liste više nema. Ljudi koji su bili na barikadama su pobjegli, bojeći se da ne budu uhapšeni. Sad ja postavljam pitanje da li će naše ministarstvo spoljnih poslova na čelu sa velikim diplomatom Markom Đurićem da učini nešto sutra da preokrene stvar u našu korist. Da li će pitati da li će govoriti o poštovanju rezolucije 1244. I mi sad očekujemo da nam Rusi i Kinezi završavaju stvari, a naša diplomatija već nekoliko godina će... Evo, pitali ste šta je razlika. Naprimjer, meni ne bi nikada palo na pamet da ja se predstavim kao neko ko zna bolje šta misle Rusi nego ovo što Rusi kažu i kako oni nastupaju. Dakle, evo, naprimjer, to je jedna od tih razlika. Šta hoćete da kažete? Pa evo sada, na primjer, ne možete da čujete nešto iz Rusije da Srbija, ne znam, naoružava Ukrajinu ili različite druge besmislice, ali zato znam ja šta oni misle i šta oni kažu, verovatno to u sebi govore, pa mislim nije onda još uvijek stiglo do nas. Ali u svakom slučaju, to je sada ovaj manir koji je gospodin Kostić sada već viđen je ranije kod nas. Dakle, sve ono što se ne slaže sa vama, neko vas je platio, nečiji ste vi plaćenik, branite nečiji interese i slično. Dakle, ovdje ne može više racionalno da se razgovara o nekoj sekundarnoj temi, kao što je to eventualna eksploatacija litijuma, nečiji plaćenik, nečiji agent i slično. I samo da kažem, rekli ste vezano za ovo što je, ja mislim, najvažnije pitanje, da li će biti državno vlasništvo u nekoj eventualnoj budućoj kampaniji koja će se baviti eksploatacijom litijuma. To je najvažnije pitanje, da li će Srbija imati nekakvu konkretnu korist ili ćemo ići tom nekom
divljačkom privatizacijom, odnosno da ćemo dozvoliti da neko drugi upravlja tim resursima, dakle treba da se onaj model koji je pozitivan, primenjen već u Boru sa kompanijom Zijin, gde je Srbija vlasnik ne 5% ili 3% rudne rente, već je vlasnik 30% te kompanije, uključujući 30% od celokupnog profita koje ta kompanija ostvari ovde, a onda takođe ima i preferencijalnu cenu kod kupovine zlata, jer to nije nešto što je pozitivno za Srbiju, pogotovo imajući u vidu koliko je tamo ljudi zaposleno. A još jednu stvar da kažemo i da ukažemo možda na to licemerje koje je kod nas izuzetno prisutno, odnosno prisutno je kod ljudi koji vode te proteste, blokiraju i tako dalje. Dakle, sad se priča o tome u odbrani Srbije, o tome kako je sad, ukoliko oni dođu, nestaće Srbija, sumporna kiša, apokalipsa i ostalo. Od ljudi koji predvode te skupove, koji su prodali svoja imanja toj zloj kompaniji koja hoće nas uništi. Ko je ovde lud? Dakle, ljudi koji su na čelu tih ekoloških organizacija su prodali svoja imanja, svoje kuće toj kompaniji, a sad se pojavljaju kao zaštitnici od te kompanije. Jel to nije nešto na što treba se ukaže i da se postavi pitanje, izvinite, kako je to moguće? Zašto je to tako? Pa, gospođa ova, ja sam zaboravio njeno ime, ona je u toj pomenutoj Loznici bila prva na listi kandidat Loznica protiv naselja, ta koalicija prozapadnih stranaka, njen suprug je prodao sve Rio Tintu. Onda ovaj Petković koji se tu pojavljuje kao neko ko je spreman da se žrtvuje za Srbiju, njegov otac prodao sve Rio Tintu. A šta vam to govori? Pa to mi govori da je to neiskreno, da je to jedan oportunizam i da je to jedna velika laž i kampanja uopšte plašenja građana Srbije tom eventualnom mogućom nesrećom koja će doći sa tim Rio Tintom od strane ljudi koji su pokazali već kakvi su kada su oni imali prilike sa tom istom kompanijom da sarađuju. Na kraju smo ovog razgovora, dakle, da li će nešto, malo pre sam vas pitala o studiji, da li ima nešto u toj studiji što vam smeta, što biste, neko pitanje na koje biste volili da dobijete odgovor, pa evo i od tih stručnjaka kojima vi verujete sa Berklija. Mislim, čudi me da niste naveli neke stručnjake iz Rusije. Otkud sad taj zapad zli ima dobre stručnjake? Inače, na ruskom državnom kanalu Rusija 1 se Vučić redovno kritikuje na najgledanijim ruskim emisijama. Čisto za informaciju gospodinu Šešelju. A koja je to emisija? Pogotovo po pitanju... Kako se zove ta emisija? Pogotovo po pitanju prodaje oružja Ukrajincima. Dajte da samo vidimo koja je to emisija. I zamjenik ministar spoljnih poslova Gruško, kada je bio, dobro je na ribove naše iz ministarstva spoljnih poslova po pitanju prodaje oružja. A kako to znate? Što se tiče... Opet, znači, to se nije u javnosti pojavilo. Pa zanima se tom temu. A kako se zove ta emisija gde se Vučić kritikuje? Ja bih pogledao, pa me zanima. Što se tiče štetnosti ovoga projekta na životnu sredinu, ja bih ovde samo podsjetio građane da 90% opština u Vojvodini nema zdravu vodu. Da 90 opština u Vojvodini pije vodu sa arsenom koji stvara tumore i koji se prenosi s kolena na koleno. I sada u situaciji kada vi imate jednu nezdravu sredinu, konkretno u Vojvodini, odakle ja dolazim, gde Drina može da bude šansa da mi preko Drine dobijemo zdravu vodu... Što se ne borite za tu vodu da ne bude više sa arsenom? Pa da vam nešto kažem, mi se odlično, mi se borimo, u Vrbasu se borimo izuzetno hrabro i odlučno, međutim u situaciji kada vi imate poslušnike vlasti koje dižu ruke i na republičkom nivou, kojima je bitna partijska disciplina nego lična savest, jako je teško izaći na kraj. I to je problem koji je 20 godina prisutan u našem društvu. Razumem sve što pričate, samo mi nije jasno što... Nije ništa uradila, da, te osnovne stvari... Mi nemamo zdravu vodu, mi nemamo zdrav vazduh, mi nemamo zdravu zemlju, mi pričamo o nekom davanju zapadne Srbije jednoj kompaniji Rio Tinto, da oni tu, čiji je to interes? To samo može biti interes nekih ljudi koji se zalažu za strane interes. To je, ništa drugo nije tu suština. Samo niste odgovorili na pitanje o ovoj studiji. Namerno ili vi svaki put idete u političku polu? Ne, ja apsolutno sam saglasan sa svim stručnjacima koji su protiv ovoga projekta, zato što čitam, vidim da je to stvarno realno stanje na terenu. Ja postavljam pitanje kome je u interesu, ako je rudna renta 3%, a u Rumuniji 12%. Koji je ekonomski interes Srbije? Koji je ekonomski interes? Pa da, ako budemo ušli u vlasnički udeo? Pa dajte, pa nemojte. To može da priča Aleksandar Vučić i Ana Brnabić koji su išli tamo u London i pregovarali sa njim. Znači, ajmo ko u Gruziji. Inače, naš predsednik se često hvali kako je Srbija jedina zemlja koja nije uvela sankcije Rusiji. Nije uvela ni Gruzija. Sada je pobjedila jedna zdrava suverenistička opcija u Gruziji. Gruzija je prekinula sve diplomatske kontakte sa Rusijom. Koja je
donela na snagu pre mesec dana, možete pratili, kada su bile veliki protesti, zakon o agentima stranih uticaja. To je Srpski pokret Dveri predložio pre 6-7 godina u Skupštini. Ajde da mi vidimo ovde ko radi za strance. Legalno, to je inače američki zakon. Pa onda da vidimo da li ti ljudi imaju, kao što je juče... Tu se recimo slažete sa nekima iz SNS-a. Zakon o agentima stranih uticaja... Mislim, tu se ne biste složili sa onima iz opozicije, da znate. Smo mi predložili... Pa gledajte da nešto kažem. Narod hoće istinu, narod hoće pravdu. Da vidimo ko koga finansira. Nije to nikakav populizam. To je jednostavno američki zakon. Ma ne, ali znate šta je meni tema? Ali jednostavno teško je verovati Zorani Mihajlović koja nema poverenja ni simpatije naroda da ona priča o litijum. Pa što nije ostalo SNS-u pa nastavila tu priču. Znači, ljudi veruju ljudima koji žive na tom prostoru. Ljudi veruju tom Kokanoviću. Ljudi veruju toj Petkovićki. Ljudi koji žive tamo, koji su tamo odrasli, čija su deca tamo, pa više će njima da veruje. Pogledajte komentare juče na vašu emisiju. Znači, svi su na strani Zlatka Kokanovića. Zato što taj arogantan stav. Pa vi imate sve te neke... Evo to, izvore. Ma ne, nego izađe anketa, odmah analiza. Majke, to meni... Evo, dostavit ću vam ovo što se tiče. Mi ćemo da prestanemo da tražimo ovaj AGB i rating. Možda je ova sednica Skupštine litijuma je bila gledana, ali uopšte narod je izgubio poverenja i u Skupštinu i političara. Ali ministre, da vam kažem nešto, meni je stvarno bila negde želja, ako ste stvarno pročitali studije, kao što kažete, da mi kažete nešto što konkretno piše i što je vama zasmetalo. I ja razumem da vi imate političke poruke i vi... Samo da kažem nešto za Rusiju, molim vas. Ali te političke poruke nam ne pomažu ni van parlamenta da dođemo do nekih odgovora na temu toga kome ćemo da verujemo, jer mi ovde u Srbiji, vi verujete jednima, vi verujete drugima, nema razgovora, tačka, kraj i ni oko čega ne možemo da razgovaramo i da se dogovaramo. Samo da kažem jednu stvar u Rusiji, molim vas. Po pitanju studije. Ovo vezano za prvi kanal. Pa sad, šta je sad, po pitanju studije? Ovo vezano za prvi kanal da se tamo napada Srbija, odnosno da se kritikuje tamo Vučić, to je naravno netačno, to se tamo ne dešava, nije ni tema. Što se tiče naoružavanja Ukrajine, prodaje oružja Ukrajine, to također nije tačno, jer da je to tačno, ne bi trebao da dođe bilo ko da bilo šta kaže, već bi Ruska federacija stavila Srbiju na spisak neprijateljskih država kao što to radi sa svim državama koje finansiraju, odnosno koje naoružavaju Ukrajinu. Što se tiče sankcija tih, znate, veliki je uspeh, šta god ja mislio o određenim potezima ili kadrovskim rešenjima, vlasti u Srbiji što se nije pridružila tim antiruskim sankcijama i nije se svrstala u taj antiruski blok. Dakle, to je zaista veliki uspeh, na tome im čestitam, ali to naravno ne znači da je sva ukupna njihova politika što se tiče evropskih integracija dobra ili iz mogu da dobra. Ili da ste vi za Evropsku uniju, ne daj Bože, jel da? Dobro. A što se tiče Gruzije? Gruzija nije uvela sankcije Rusiji, ona ima proevropsku vlast i proevropsku opoziciju. Tamo nema proruske neke stranke. Ova stranka koja je pobedila, ona se također zalaže za članstvo Gruzije u Evropskoj uniji, gruzijski san. Ali nisu tako ekstremni kao ovi drugi koji su sada na ulicama sa tim vojnim revolucijama. Oni nisu uveli sankcije Rusiji, prekinuli su svaku apsolutno diplomatsku komunikaciju sa Rusima, a nisu uveli sankcije zato što su oni naslonjeni na Rusiju i njihova privreda je u velikoj meri zavisna od Rusije. Ukoliko bi uveli sankcije, oni bi doživjeli kolaps. Dakle, to je jedini razlog, a ne neko političko ili spoljno političko opredeljenje. Dobro, ali vidjet ćemo kada bude bila priča oko Evrope i Evropske unije, šta će raditi na temu sankcija. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala što ste došli da razgovaramo na temu litijuma, ali izgleda da je litijum, kad god pomislite da nije, on je par excellence političko pitanje. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.